Za današnji ručak ću da pravim opet jedno starinsko jelo, a to je plekice sa kupusom. Naravno sa slatkim kupusom. Kad se ovako malo izdinsta luk, onda ćemo da dodamo sitno seckan slatki kupus. A plekice, to ću vam pokazati koje, jer ja to ne znam da mesim. Evo ovako, sad ćemo staviti kupus, sitno iseckan, i ostavit ćemo da se to lepo sve prodinsta. I naravno, po starinskom receptu, flekice bi trebalo da se zamese, ali ja to ne umem, pa sam onda uzela ove čipkaste rezance i njih ću ovako na male komadiće da izlomim i to ću da skuvam, tako da će to biti kao flekice. Kad to bude sve gotovo, onda se to lepo pomeša sa izdinstanim kupusom i to su flekice s kupusom. Naravno, ako vi umete da napravite te domaće flekice, to bi bilo mnogo bolje. Ja ne umem i onda ovo je alternativa. Kupus se polako dinsta. Ne trebamo puno, pošto je to mlad kupus, on će još malo biti gotov. Samo ga začinim vegetom, biberom i to je to, ili so, kako ko. E, za to vreme sam stavila vodu u kojoj sam sipala malo soli i ovu testeninu kao flekice i to će sad da se obari. Testenina se kuva i ako nećete da vam iskipi, uvek stavite neku valjaču ili već nešto preko ovog šerpe ili lonca i neće vam iskipiti sigurno. A moj kupus je već skoro gotov. Začinila sam ga sa vegetom jer ja sam fan vegete. Malo bibera. I to je to. Evo, to je već gotovo. Pogledajte kako je mekan, staklas. Sad će biti ona testenina gotova. Ajde da je nazovemo plekice. I sastavit ću sa ovim. I ručak će biti top. Evo, moj ručak je gotov. I mogu da vam kažem da je ukus fantastičan. E pa, idem sa sebi da serviram i da ručam. Prijatno mi. A kada vam ostane malo više ove skuvane testenine, onda lepo napravite slatku varijantu još. Pa dodate mlevenog mrvljenog keksa, malo meda, malo oraha. I to je to. Zasladim se posle ručka.